Povejte, kaj vas zanima. Za ljubezen bi rada. O, princ! Draga moja, Kje hodiš? jeste vi malo meni sami, neprijatelji, svi neki oko vas i sve ono što valja, vama se baš nešto ne sviđa. Pravi Zorica, da to, kar bi lahko bilo, se vam ni všeč. Okoli sebe imate kar nekaj sovražnikov in malo ste sami, pravi Zorica. Draga moja, kako ste rekli ime? Antonija. Antonija, prvo ću vam odraditi jedno perfektno čišćenje, ali ćete mi se jako dobro skoncentrirati. Skoncentrirate se zdaj, Antonija? Prvo ću vam odraditi čišćenje iz jednog jedinog razloga, draga moja Antonija, ako od vas imate ljude, ajmo reći, loše oko sebe. Ne žele vam baš nešto mnogo dobro, vi to znate. Nemate vi baš neke prijatelje, draga moja Antonija. Nimate nekih Imam neke prijatelje. Nemate, jer ti prijatelji su takvi kakvi jesu, dobrodošli, ali samo iz interesa. A vama trebaju osobe koje će jednostavno biti pored vas. Draga moja, vi ćete ovdje biti sada, a od ovoga trenutka spaljujem za vas i vjerovali vi ili ne, od ovoga trenutka sve ono loše sada kreće ka vama, ka dobrom i ne brinite se, ovo su jedne od najjačih magija. To je paganska stara magija koja će vam okrenuti ono loše u dobro. A sada mi se opustite, zatvorite oči. Sprostite se zdaj, Antonija, zaprite oči, pravi Zorica, ostanite na zvezi. Om, aim, hrim, šrim, yamaha, sarva, roga, čavala, šam, kuru, saha, om. Antonija, draga moja, slušajte me. Otvorite oči. Otprite oči, Antonija. U narednih par minuta, polako, ne morate žuriti, popite čašu mlijeka. Jeste me čuli? Jel imate mlijeka doma? Imate doma mlijeko? Popite čašu mlijeka, a čašu vode stavite pored prozora. Ujutru čim se probudite, tu vodu ćete isto popiti. Jeste čuli? Zdaj spijete torej kozarec ali šalico mleka, potem pa nalijte v kozarec vodo, ki ga postavite na okensko polico in zjutraj, ko se zbudite, dajte popiti še tisti kozarec vode, prav? I draga moja, ne sekirajte se, ono loše što je bilo sada oko vas je nestalo, a ono što treba, a to je ljubav što vama jako nedostaje, kreće ka vama. Lijepi pozdrav. Kmalu prihaja tudi prava ljubezen, Zorica je zdaj energijo obrnila, pomagala vam je s pagansko magijo, kar pomeni, da je se slabo spremenilo v dobro. Hvala lepa za vaš klik, Antonija. Lep večer in lahko noč.